Hvala vam na ovom divnom aplauzu. Hvala i ovoj publici koja se nalazi ovde iza mene. Nadam se da uživate i da vam je prijatno ovde kod nas u gostima u emisiji Grand Show. A mi pevamo i dalje uz našu gošću koja dolazi iz Novog Pazara. Nedavno je svoj novi album objavila za Grand produkciju, ali ne po prvi put, što samo govori u prilog tezi da se našim pevačima održavamo dugoročnu i veoma uspešnu saradnju, da negujemo zaista prave vrednosti narodne muzike i baš zbog toga mi je veliko zadovoljstvo što i večeras u ovoj emisiji Grand Show za vas peva Elma. Sve se znalo, al mi teško palo tu.